Jedan, dva akcija, to je taj life i ovoga kumaš, kumara, čime, najbolji kuvar. Gospodin Mislim, Čime, kako se da. osjeća? Kako Evo, biti kuvam, kuvar? znate, radim laminatu. Krećim zidovi, to. Realno. Može će žuto ili belo ili plavo ili rozdje. Znači, To je kume, ti su to. stvari. Ajde. To je to, idemo, sipamo kume, vide robe. Wow. Ojo, Wow, punjene kumaš, paprike, kumara. lele. Lele. Ja, vidite. To ćemo da očistimo, ali mi smo taj kumni. Čime taj ikon? Kume, ima ovde i pirinče. Kume, izvoli. Hvala ti, ovo te nikad neću zaboraviti tebi i tvojim fanom. Stvarno si... Šta snimaš, ne? Čime, legend. Ostavi to, alo bre. Ostavi to. Puno masniji. Evo vidite. Od deteta mi je pojeo sir, ovo mi se sve što mi je ostalo. Kako je to Da, zlikovac. baba 20 kilo izbjegam. Uvijek koliko je kopa ima. Kume, moguće, brate, košta mi dnevno 100 evra ovdje. Ti i tvoji zahtjevi. Čimaš, čimarice, kakav je to legendica. Najveće, kao Željko Vebrača.